Pozdrav ljudi, kao i svake subote, tako i ove subote, My People Show sa vama, emisija o kulturi posvećena hip-hop kulturi. Četvrt tuceta jajeta imamo od gostima. Da, to od prilike. Ja tako, ako je tuce 12 ljudi, podijeljeno sa četiri, to mi dođe 3 komada, tako? Pa da, tako. To je to. E, jedan deo, blagogazirani bratva. Jes. Je s nama od kuće, dobro nam došli. Blagi. Bolje vas našlo. Bolje vas našli, hvala na pozivu. E, odmah prvo moram, znači vas neću pitam šta ima novo i to ćemo da vas pitam kasnije, nego prvo hoću da pojasnite naziv grupe. Uf, pa u principu naziv grupe nije ništa previše kompleksan, zapravo počelo je tako što smo mnogo pili MGM i Velu u trenutku kad smo krenuli da snimamo. Kao blagogazirani i prvo je bilo blagogazirani, pa nakon toga blagogazirani bratva. Blagogazirani smo bili u tom trenutku Pipo Versace, Paun Gucci i Ogi Vuitton. No. Ovaj, to je bila parodija na trap u tom prvom trenutku, jer mi kao neko ko je odrastao na njujorškom repu 90-ih prosto nije mogao da skapira na prvu loptu tu celu priču sa trapom, a onda smo shvatili da nam leži ceo taj fazon onda i da... Onda smo skapirali, bukvalno. Tako da u nekom trenutku su se samo priključili svi ostali i otud blagogazirani bratva nakon cijele priče. I taj deo bratva ima svoje pojašnjenje. Paun, Filip i ja smo mnogo slušali u tom trenutku onu stvar od Gucci Mane-a, Pablo. I snimili smo ovaj pandan toj pesmi, jer kao šta je pandan za Latino se ovde, Rusi, i onda kao Rusi Vjačeslav Ivankov nam se zove pesma, isto ide Ivankov, Vjač, Ivan, dobro. I tako dalje. Tako da on je u nekoj mafiji koja se zove Dagestani bratva, i otud bratva, kao ima nas 12, i mislim nije mafija, nego više bratija. Tako da, eto, odatle naziv grupe, sve o svemu. Ne, meni je ono, carski, ja sam bio u fazonu prvo, kad si mi ono prvi put najavio u stvari grupu. Da. Onda ovaj, preko tvog mixtape-a, tako. I, ovaj, i onda kad sam gledao kao, brate, čak i onda sam na 6 puta gledao kao tipa da je neomašen slovo, u stvari vrlo logično u stvari naziv grupe. Znaš, da. Ali onako super mi kao fora, znaš, mnogo volim te neke neobične nazive. A to su neke naše interne, ono, kao fora. Nama je bilo smešno i kao, bukvalno. To je to, vrati, dovoljno je. A izvučno je, blagogazirani bratva, da. Može da prođe. A kad me bude da tepa, ono, kao nadimak će biti koji blagi, bratva blagi, ili blagi? Blagi. A međusobno smo bratvice. Dobro. E, šta ima novo kod vas? Pa šta ima novo iz Kraljeva za Beograd? Do prvog intervjua. Koliko, 3 sata vožnje, no? 3.15 maksimum. Najviše mrzim ono kad ideš onim autoputem ka Kraljevu i koliko onda kad ono skreneš autoputa i... Aha, pa nisi još magistralom, ono, to bi to mrzio. Kad se vraćaš samo magistralom, znaš, ovom novom, a ono ideš i onda vidiš onu tablu Kraljevo, posle 3 sata i sav si happy, tu je, a onda kad vidiš tablu grad Kraljevo imaš još pola sata do Kraljeva. Da, tu je, ali zapravo... Nije. Pa sigurnih 3 sata i 15 minuta, ponovio bih opet, do prvog našeg većeg intervjua, gde bi zahvalio tebi, ti si pratio neke naše najranije početke. I evo još jedne prilike. Daj da pozdravimo, da pozdravimo braću, studio je premali ipak za nas 12, ali ljubi vas brat sve. Da, ovaj, ko sve nije sa nama, uopće, čekaj, ko je sa nama i ko nije sa nama, za ljude koji nas ipak ono slušaju, nego ne mogu da vide pa nas slušaju, da se predstavimo, bude sa nama, evo, javlja, bude tu uvek u kući. Pa kako, šta je ovako, sa vama, sa vama High Def, Medici, sa desne strane Medici i Pez, je li tako? Pa ko pez, nije pez, tu, Pezinjo. Nije tu Luciano, nije tu Petart, nije tu Bratva Sunce, Brat Rešen, interesantan naziv, Brat Rešen, Serioža, on je više Aleksa nego Serioža, malo mu smeta, to smo mu mi dali Serioža, ali ne sviđa mu se, tako da sad je Aleksa, od aha, sad. Dobro. Gino, Milke, Čome i naš brat Pele koji je u Češkoj.
pozdrav tako za njega. Pozdrav za sve. I Miki, Miki Katedrala. Da, jedan od važnijih članova. Ne, treba se napravimo foru u stvari da ono pravimo četiri segmenta emisije i da se sve menjuju po trojice i tako bi bilo da svi bili. Da, ali vi, eto viš, nisam razmišljao o tome. Upravo mi sad pala ideja napraviti. Eto, ideja za sledeći. Za sledeći put, za sledeći put kad nešto bude bilo pa da vas ovako ugostimo. Ili za sledeću brojnu grupu. Tako je. Da, to je bila super fora. Znači da svake pitamo isto pitanje kao šta ima novo. Da. E, evo tu je Buda i Buda, tu i kod njega ima svašta novo. Prestao da meditira, upao u druge fazone. Da. E sad, ajmo ovako, aj prvo malo da predstavimo mnogo više ovaj, grupu da predstavimo. Šta je, ima 12, svi samo MC-evi ili ne, kako? Znaš kako, mi u suštini svi se znamo pre muzike. Već ono nekih 7-8-9 godina. Ništa ovdje se zapravo, da, bukvalo ništa se ovdje, znaš, nije nastavila muzika, nego ono, znaš, kad smo bili klijenci, družili smo se mi, ja se krenuo da repujem zbog njih dvojica, ono, njih dvojica su krenuli prvi da repuju, i tu onda, znaš, blejali smo, imali smo mikrofon, da. Svi smo uvijek slušali rap, ovaj, kako se zove, i onda smo vremenom kao krenuli tu da se zvezamo, da snimamo, ali zapravo svi smo ono drugari već. Ba da, to bi bio i najbolji deo priče da naša grupa nije organizovana tehnički, nego prijatelji kreću da kapiraju muziku na mnogo dobar način i kockice kreću da se sklapaju. Bukvalno. A pre svega drugari već jedno 7-8 godina u eto sastavu od 10 ljudi što je retko. Dakle, to je sastav koji traje već 7-8 godina u ovom... I širi se. Na video priče širi se. Individualno se družimo i duže, ono, recimo Vladen i ja se družimo 17 godina već. Ono, znamo se preškolsko zajedno, jel to? Tako da, u generalnom nekom tom momentu, svi smo tu zajedno, iz istog smo grada, kapiramo iste stvari i odatle je cela priča krenula. A što se tiče tog tehničkog dela, nisu svi MC-evi, imamo i skejtere, crtače, fotografe, uglavnom svi se bave nekim svojim interesima, uslovno rečeno, a opet su svi tu sa nama oko iste ideje. Ideje je u srži cele priče. I dobar je fazo, na primjer, što ako jedan repuje, on naš, ne repuje striktno, nego pored toga može da radi i fotografiju, pored toga naš, radi i bitove, tako da ne baš svi, ali od petero, šestero nas radimo po dve stvari, od prilike. E, ali to je meni sad super for, recimo, volim kad to sada ekipa kad se skupe oko tam, da kažeš, pre svega volim neke ideje i onda nekako kad si u grupi, kad se da kažeš pokrio energia. I tako je, energia, jedni kod drugi sve to. Jel, evo recimo sad kad gledamo to nekoj mnogobrojnoj ekipi, svjedoci smo na primjer Hayes ekipa, da. Koja da, se ono da, super. Relativno skoro skupila, ali evo, ne sad gde su, tako da ono da. Prosto vidi samo... Vidi se da su organizovani. Pa mnogo je bitno, znaš, da i mi to trudimo da radimo, naš, vučemo jedni druge, razumiješ što se radi. Ono. To je najbolji pokazatelj je nastup, da. To je nevjerovatno da. Kad znači nas 6-7, evo nakon 3-4 godine... I onda kad stane nas šestoro, sedmoro za mikrofonom, jednostavno osjeća se energija, osjeća se dobar vibe, što bi rekli. I to se prenosi i na ljude koji su tu došli random, nasumično oni su se svi uključili sa nama. Imali smo sad pre jedno mjesec i po dana prvi nastup u ovom sastavu i da, baš nakon 3-4 godine, da. Da, super. Baš ne, to je baš ono super, i gledam ti, volim te, to generalno postoji preko odavno, evo kod nas, hvala Bogu, ima prilično to kad se recimo skupe neki, izguraju ne, se i ne mnogo možeš sam, ne možeš sam. A plus, sajmo, sigurno svako od vas pored rade u grupi, radi nešto samostalno, naravno. Saradnje, tu kad kreneš ono možeš kažeš, e, sljedeća godina je naša, i objaviš gomelatinu glupu. Pa to nam je iskreno, svega i svačega. To je plan, u suštini se radi na tome. Da. Ono najinteresantnije u svemu je što je to i gas i odgovornost. Znaš, imaš gas jer tu je 12 ljudi koje ono, staje iza tebe kad kažeš nešto, a opet 12 ljudi staje iza tebe i moraš da paziš šta ćeš da kažeš. Tako da to je najlepši deo priče, bar iz nekog mog ugla. Jeste. Super. E, šta pripremate, Jeseni? Pripremate kao neki album ili kao neki mixtape? Kako je sad zamišljeno predstavljanje ekipe? Pa evo kakva situacija.
Izbacili smo jedan single, drugi single, otprilike je bio plan da to budu još tri, pa da onda bude EP kao projekat celokupne grupe. E sad, moguća je varijanta da će da dođe do malih izmena i da ćemo kao grupa ređati samo singlove, dok nakon završenih singlova, na primjer, kao projekti bi sledili individualni. Treba nam kontinuitet, da. Nam treba. Pa dobro, to samo treba napraviti plan i to je to. Da. Ali u principu radi se trenutno Bratva EP, radi se desetak nekih različitih singlova, radi se Lućanov solo EP, Petarko solo EP, radi Vladan je krenuo da radi album, ja već 3-4 godine radim album, da. Tako da svašta se dešava paralelno. Ako sam ja prebrao, to je 6 izdanja. Od prilike, da. Zapravo već sad ima... 5 izdanja i singlovi. Već sad može da se kaže da imamo materijala za jedno 2 mjeseca, na primjer, unapred, samo da se to tehnički skocka, ali sigurno 2 mjeseca unapred, na primjer, već postoje materijali. Interesantno je da imamo oko 30 pesama koje možemo u bilo kom trenutku da spakujemo kao mixtape i da izbacimo kao neke početke te celog tog angažovanja cele grupe, jer smo u tom periodu snimali ko nenormalni, bukvalno svaki dan smo bili u studiju, svaki dan smo snimili po nešto i tad smo i najviše napredovali i zapravo se okuražili da krenemo da izbacujemo stvari u ovom sastavu. E sad, ono što uvek volim da pitam ljude koji tako imaju ih, rade na nekoliko stvari u isto vreme, plus rade solo, plus rade u grupi, plus rade jedni drugima gostuju, kako znaš šta je za šta? Kad ono, snimaš pesmu, sad tipa, da li će to biti lupan tvoja pesma na kojoj ti neko gostuje, pa ti gostuje još neko, pa to više nije tvoja solo pesma. Ne znam, ja sam iskreno, meni se, evo, na primer, ja imam sad jednu strofu koju sam odvojao za album, čim sam je napisao, znao sam da će on da mi gostuje. Na tome je ostalo, razumeš? Ali otvrda je da bude pesma za tvoj album, možda ti gostuje još neko iz ekipe i to možda ipak bude bolje da se nađe na Bratvinom albumu, na primjer. Dobro, to je tako. Dobro, ali konstantno dolazi, do promjena nisu zapravo striktne stvari, sad zacrtali smo ovo, kao što ti je rekao, u planu je bio EP, ali smo došli do zaključaka da bi možda i bolje prošlo ako budemo izbacivali singlove. Ne, tako da imaš, i na promjena, imaš dosta ovih afirmisanih koji recimo rade što solo, što grupu, što super grupu, što svoju grupu i na kraju nisu izbacili ništa od toga. Aha. Pričamo o Barabama. Tako da ono kao, znači onda gledam ono, ako gledamo njih koji su organizovani, zamislite kako ono sada vi ono, naravno znači sada možda ste u studiju došli vas trojica na primjer. Da. Ali eto, slučajno pozove još neko iz ekipe i čuje ono, ajde blame u studiju samo s vama i kao, kao što imam super strofu na to vaše i uključite. Da, naravno da su otvorene varijante da se uskoči. Da, ako smo snimili on i ja, trećeg vozi bit, naravno. Sa tim imam jednu strofu, snimalo si po 5 strofa na to. Da. Onda je to problem kako skladite da pesma stane u 4 minuta. Pa pazi, ne, šta je rešenje, ali znaš šta je rešenje, tipa kad nas je šestoro na pesmi, udarimo na primer prva strofa 1-12, drugi 12 i tako skockamo 6 karaktera, da kažem, u 3 strofe i ne traje previše dugo. Skocka se u nekih 4 minuta. Mnogo ima nas dosta i onda svakako pesma mora traje dugo, tako da mislim izaći jedna pesma koja će traje oko 7 minuta, ali ono kao teli smo tako, razumeš, znamo da retko ko će sada sluša pesmu od 7 minuta, ali ono kao, znaš, ko hoće da posluša, poslušat će do kraja. Ali ono kao, ako je kvalitetna, bukvalno poslušat će. Da, ne, sajferi moraju, sajfer, evo, samo vaš sajfer koliko bi trajao. Ako bi sajfer imao sajfer, već imamo, ali svako 16 linija da bude, ajde, ako 16 linija... Pelam na ovom sajferu... 5.50 mislim, 5.57 da traje sajfer... Ali smo batili po 16? Da, 6 strofa po 16. Znači nismo svi batili. Ali... Tako je, baš kažem, ako sam lepo sačuno, 45 sekundi, otprilike nekih 16 linija, nekim onim... nekom onom zlatnom onom boom bapovskom fazonu, tako nešto pa puta. Ali da si u pravu da treba razmišljanja i organizacije, treba.
treba da se rasporedi sve to kako treba. Ali svakako svi ti projekti imaju svoje neke nijanse, recimo Lučov projekat, Lučanov se mnogo razlikuje od Petrovog solo projekta, oba se mnogo razlikuju od Bratvinog projekta i od mog individualnog projekta, tako da to su neki projekti koji su do sad najviše usnimljeni po već 5, 6, 7 pesama, tako da to nijansiranje zapravo odlučuje od prilike gde će koja pesma da bude. Kada su planirane te neke stvari i akcije, ali ovako generalno uopšte se ne ustručavamo da svako baci. E, a jeste imali onu situaciju, opet recimo jedan pozove druge da mu gostuju na njegovoj pesmi, napomeni kao na njegovoj pesmi, i ovi drugi pokidaju, i onda taj prvi se smori kao brate, kao... Pa evo, ja na Ljubi vas brat. Mi kao, znaš, upiše mi pesmu kao neću da bude moja, nek ide na grupu. Na Ljubi vas brat, kad sam čuo Jovanovu, Aleksinu i Lukinu i Filipovu strofu, sve strofe kad sam čuo zapravo, ja sam za večer napisao strofu pre cele priče i Mladen ima strofu tu, koje uopšte nisu ušle na pesmu iz prostog razloga što su svi ostali pokidali kao šta ja tu da tražim. Tako da... Znaš ono kao sa svoje pesme zvučim, bacim ono kao, to je, jeste moja pesma, nema mene, verujte ima moja pesma. Pa... Bukvalno, idejni tvorac. Da. A dobro, da, to su to, znaš, zato ja recimo ne znam, zato nikad sam bio reper, verovatno, znaš, zamisli ono, pozoveš nekog da ti gostuje i taj neko ti ono, pojede pesmu, i ti šta znaš. Dobro, motivacija. To treba priznati, treba, naravno, muško reći, okej, šta ima veze. Dakle. Sljedeće će bude bolja. Jasno. Ili onda još bolje, znaš, ono krišom kad ovi drugi ne vide, ti uzmeš i svoju strofu ponovo, znaš. A dobro, ali to se dešava. Da, ali onda i to je čak zdravo. I drugi to čuju, znaš, i onda nikad završite tu pesmu. Tačno. Ali ide ka boljitku. Naprimjer, nama to nije strano. Baš dosta strofe se napiše za večer, znaš, i onda mislim to su i dalje super strofe, ali opet ako ja mogu tu da prepravim nešto i da to bude bolje, mislim što bih izbacio strofu koju sam napisao za 2-3 sata. Praktično, ceo mixtape, izvine što kasnije na žurku imao sam svoju, je nastao tako što dođemo, izaberemo beat, napišemo versove, snimimo to večer, sve se obavi to večer i kao to je to. Naravno, bilo je tu malih nekih dorada usput, ali manje više sve pesme su nastale tako, možda jedna ili dve nisu nastale po tom šablonu, sve ostalo je bilo bukvalno na bum i kao to je to. Možda se to i čuje, ja se nadam da se ne čuje toliko, ali meni je prosto ta cijela energija oko tog mixtape-a bila super. Da, ja bih, znaš, imam i stisak kad tako neke pesme snime i onda bi ja napravio veto, nema prepremljena strofa, šta je iskrišeno to večer, imamo i to, dešava se. Znaš, i kao, znaš, ostavlja se tako i to je to, sad znam da je jutro pametnije od večeri uvek, da, ja sam za to isto. Znaš, tipa, znaš, ovaj projekat nek bude tako i nek se osjeti tako, znaš, a onda kao neki drugi nek se prepravljaju, peglaju i tako. Jasno. A dobro, super. Super, sve to ništa. Napravili smo malo lepo uvod da vas ljudi malo da se upoznaju sa vama. Ja što moram da vas pohvalim, to je što niste došli u emisiju praznih ruku. Aha, ugostitelji. Vaspitani ugostitelji. Vaspitani, tako je. Znači, kafa i ratluk, to je to. Poslijemo da kuvamo kafu ovde sa ratlukom, lepo. To je to, tako da svi vi koji ste došli ovde praznih ruku, sad se upravo stidite. Sram vas bilo. Tako, eto šta se ugostiteljstvo, to je to. Znao sam ja da treba zovem ljude koji nisu iz BG-a. Pa ja. Znači, svi rekli, oni kad dođu dolaze puni pravi ruku. Pravi domaćini. Ali to je zapravo i bila situacija gde su drugari koji su dolazili i iz Beograda i pravili neke svoje prve nastupe kod nas, da stvarno jesu bili oduševljeni gostoprimstvom, čak su bili u fazonu da nam je za tako mali grad Republika zapravo školovana i mislim ono umeju da prepoznaju, ne sad Kraljevo nešto detaljno. Da, ali Kraljevo je poznato kao jedan ozbiljan alternativni grad. Da, uvek je bilo dobro grep u Kraljevo. Da, punk scena je bila. Vojkan i Nikola tamo, P.O.B. I kasnije ono klinci, recimo pa, Paun, Vlado Paunović. Što spominjali malo pre, da. Brat Rešen, on je svirao u punk bandu Bubnjeve. Tako da i sad treba da napravimo jednu saradnju sa jednim dečkom iz njegovog punk benda, tako da to će bude baš super priča. Da, super. E, ajmo da slušamo muziku. Šta, vi ste donali neke pesme, tako da znači prve tri pesme vi birate. Redosled. Pa ove naše, tako? Nije bio faul. Da, nije bio faul, nije bio faul. Pa ćemo Ljubi vas brat, pa ćemo onda ovu koju treba da najavimo. Premijerno. Ok, ništa, slušamo, nije bio faul, pa se malo vraćamo na priču, malo ste se upoznali sa delom grupce.
sa Blackleaf. A poslije da vidimo šta oni tu misle o nekim situacijama na današnjim scenama, tako da slušamo to tu i ostanite s nama do 19h, mi sa vama.